Ljudi, Kadiš, po ne znam nija koji put, milioniti. A danas imam još jednog, pre svega velikog zvezdaša. I jako mi je drago što će u današnjoj epizodi biti pre svega i glumac, i stari dobri basketaš, a i ogroman delija. Viktor Savić! Ja ne znam ko sad ovo bude gledao, da li ga se sećate, ali ja ga se dobro sećam iz serije Košarkaši. Ja mislim da je to bila i Viktor i prva serija gde sam tebe video. To mi je jedna od prvih serija koje sam radio. Pa da, tu se dobro pokazao. I tu se dobro pokazao. Kasnije smo se družili na Košu za sreću. Tako je. I tu sam video da Viktor zna da igra basket. Tako da. Da se ogradim. Ima školsko znanje što je najbitnije, naravno. Tako da za početak zapratite Viktora na njegovom Instagram profilu koji ćete videti ovde. A mi ćemo sad da raspravimo jedan lagani basket do 11 da širimo ljubav prema sportu. Vidimo se. Ja uvek dajem gostu loptu koliko god znam da ti ovde nisi gost, ali u mom slučaju jesi. Tako da, ajmo Viktore, ajmo. Da vidimo da li mu je ostala nameštena praćka. I... Ajmo, dobro je, tek si krenuo. Do jedan igramo. Da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Ajmo! Brz je, brz. Uff! Pa si brz, bro. Ajmo. Uff! Ajmo što. Ne ide ti danas. Zbog tebi ti se vidi. Ajmo! Ajmo! Moraš opet da šta je šarca, ako nešto drugo. Lagano kontakt igra, Harden na lako po glavu. Nema veze. Opa! A to hoću da vidim, brate, bravo! To da naučiš. Cenzura, naravno. Ne mogu da ga naučim. Sve radio što bi ja uradio, samo nije, samo me promašio. Da, brate. To je sad više do neki drugi partner. Bolje ti ide kad se čuo. Ne, bolje mi ide kad nešto vrdim i kad se izmorim, dobro. Aha. Koliko je to se morao? Dva je, dva je. Dva je, jedan i dalje, a? Da, da. Može. Go for it. E sad, evo opet igra na nas. Opet. Jokić sa kontra noge. Bicki! Lako mi da nema šut. Ovo je bio faul. Nije. Nećemo ove košarkaške. Već smo čakali. Tri. Ajmo. Ovo je drugi, dvojica najgore prošlo s tom pitanju. Ko je još ovako prošlo? Gore.
drugar. Četiri. Više zemljaci. Ajmo. Neko vas tu krvi. Vratio mi samo malo pre. Toliko je dobro radio, se zabunio. Da ne znam čije lopte. Za nerešeno! Inače, on je veći deli od mene, samo da znate. Bila je blizu. Bila je blizu! Sve više umetnika, pa ne znam, sam mi više odgovor. Da ti ga napuštiš. Ajmo, sad. Koliko mi bilo žao, to sam zapazio, ne? Izgubio sam. Dobro. 8-5, ja? Ajde, stiči. Jao, mislio sam da će usrat. Na faktor iz nevjenja. Ljudi, usrat. Smen mi gre iz. Ajmo i dalje 8-5, lomi se obrat. Nije mu dan. Nije mu dan. Korom. Najbolje ni što još ćemo dobiti. Pul. 9-5. Nema to u glavu. I sad, i sad. Zašto se na ovo radi? Izvuka. Kako si ti ovo dao? Još sam ti dao da ti izgleda. 10-6. Gle! Ko se ovo učio? Sa zadrškom. 10-7. Baj se. Ovo je samo za vas. Vidi se da su grobe. Igram samo za vas. Vidi se da su tvoji grobe. Gde? 10-8. 10-8. Je li imamo razliku? Ali da. Ok, bre. 10-9. Ne znam da se gubi.
To ti je kad neko trči u napred, pred rodu. Ovo ti je odbrno život. 10-9. Nisam očekivao da si ovako spremno. A ja se nisam zadihao. To ja radim u glumi. Blizu. Samo ti skupi jedan. Ovo ti je kraj. Doći mi ljudi moji, 100 evra. Tako smo se dogovorili iza kamere. Ali, pokazao Viktor da zna da igre. Ja moram ti čestiti. Brate. Samo ću ti reći. Bolji si od 99% tvojih kolega. Sa sve onim padom na dupe. Nisi pao, ali si se borio i to mi je drago. Ali, svaka čast. Nema ali. Zato sada ne mogu da pričam. Aj sad ti se najde šut. Tako kako stojiš. Nagrije toš. Da je dao koš. Vratio bi što je. Da. I još bi ti ja dao moj. Šalim se ljudi. To je bio Viktor Savić, ja se iskreno nadam da ste uživali. Još jednom zapratite Viktor na Instagramu, pratite pozorište. Možda ga budete sigurno vidjeli tamo. Mi se ljudi moji vidimo nakon drugom filmu. Ćao!